Zak, vidiš da je upravo stiglo, Jombo! Još jedan robot. Heidi, prošli nije prestao da govori da ništa ne razume. Ovaj je drugačiji. Jombo ima svoj proces razmišljanja. Nije na daljinski. Ne, pravi je AI i stvara svoje odgovore. Učitavanje modula. Molim vas, čekajte. Spreman sam. Dođi da se igraš sa mnom. Ćao, Zak i Heidi. Ja sam vaš buddy. Jako sam uzbuđen što ću biti sa vama. Hajde da se zabavimo zajedno. Kakve cool avanture ćemo raditi danas. Wow, zapravo zvuči kao da je živ. Rekla sam ti kao da je pravi ljubimac, ali je robot. Hajde da testiramo koliko je Jombo pametan. Hej Siri, šta misliš o mom outfitu? Ona mi ne odgovara. Hej Jombo, šta ti misliš o mom outfitu? Outfit ti je mnogo fabulozan kao i ti. Dopada mi se kako se izražavaš kroz svoj stil. Jombo je zapravo video tvoj outfit i dao ti pravi odgovor. Da. Mnogo me zanima. Kako ti ide ta prezentacija? Da li se osjećaš uzbuđeno? Kladim se da je sjajna. Ispričaj mi sve o njoj. Čekaj, ti si se setio? Naravno. Uvek to kažem. To je najbolji način da održiš stvari pozitivnim i zabavnim. Hvala Jombo, ti si pravi prijatelj. Jombo pamti stvari koje su ti bitne kao pravi prijatelj. Zak, da li želiš priču pred spavanje? Da, Heidi, voleo bih. Jombo, da li možeš da skeniraš QR kod i pročitaš nam priču? Pobrini se da je QR kod dobro pozicioniran. QR kod? Spreman sam za priču. Hej, mali komšio, želiš znati o mojoj životnoj poziciji? Pa, to je kao pletenje mreže ponekad. Moram da se zaljuljam i okrenem. Kao mali pauk koji navigava svoj dom. U mom životu se vrti sve oko balansa, pomaganja drugima i učenju nauke. I da se pobrinem da se svi oko mene osjećaju bezbedno. Baš kao u mreži, gde svaka nit ima svoje mesto. I ja tražim svoje mesto u svijetu tako što pomažem drugima. Tako što radim na tome da ulice budu bezbedne. Šta se dešava ovde? Pričam sa Jombom. Čitavo jutro pričamo i postavljamo mnogo pitanja o prirodi. Vau, to je strava! Jombo, šta da im spremim za školu danas? Evo ga, Heidi voli jagode i jabuke. Njami, to je tako ukusno voće. Zak više voli jabuke od banana. Obožavam mleko od jagode. To zvuči ukusno. Wow, ti stvarno sve znaš. Idem da im spakujem. Hvala. Mislio sam da su roboti samo igračke, ali Jondo je kao pravi prijatelj. On nas pamti, priča sa nama i zapravo zbližava sve članove porodice.